Na našem kanalu možete da vidite puno epizoda gde sadim na ostacima voća, povrća, na kuhinskom otpadu ili na različitim divljim biljkama. Tako smo u jednom kratkom videu sadili batat na opalim jabukama. Sadili smo i paradajz na ostacima luka. A vrhunski beli luk dobila sam na ostacima zelenog paradajza. Postoji epizoda gde pokazujem kako da iskoristite preostali zeleni paradajz u bašti upravo za sadnju belog luka. Ali ono što ovu epizodu razlikuje od svih prethodnih je što trulo voće stavljamo direktno u gnezda. Dakle, mi to trulo voće ne koristimo za uslojavanje permamodela, gde posle toga pravimo gnezda i tu ubacujemo seme ili biljke. Naprotiv, mi sada stavljamo trulo voće u gnezda gde direktno ubacujemo i seme. Zapravo, u ovoj epizodi pričat ću vam kako ja koristim trule šljive, jabuke i breskve. Mi smo u toj fazi sezone kada voće pada, odnosno biljka odbacuje višak voća i to voće bukvalno truli po zemlji. Sada ćete naučiti kako da i vi upotrebite svoje resurse kao što to radim sama. Možda se neki od vas pitaju koju to setvu obavljam u julu da mogu direktno da upotrebim trulo voće. Zapravo čitav julski kalendar. Ja ću vas i sada podsjetiti da postavite julski rasadnik, pogledajte epizodu Jesenji brzi uzgoj i postavljamo kompletnu jesenju zonu. Također ću sve vas koji ste na platformi da vratim na lekciju 6 i da pogledate moju priču o bašti za zimnicu. Zapravo, bašta za zimnicu je ono gde koristim trulo voće. Vi ćete ga upotrebiti u kompletnu jesenju zonu. Ovo što vidite ispred mene je julski rasadnik. Obavezno pogledajte epizodu jer bez julskog rasadnika nema zimske zone. Rok za setvu je 10.8. Tada dobijete vrhunske rezultate. Zašto vam pokazujem julski rasadnik? Zato što sve o čemu sada pričamo je vezano zapravo za julski rasadnik. Sada sejemo mahunarke na trulom voću, ali će to trulo voće, tako dobra sredina u samom gnezdu, dočekati upravo ovu smenu kultura. Jer nama su mahunarke samo predkulture u jesenjoj zoni za sve iz julskog rasadnika. Ono što vidite oko mene je bašta za zimnicu. Ona se sastoji od 15 permamodela. Dinamika je 1, što je zaista važno, jer sve ono što vidite iza mene jeste dinamika 7, dinamika 5, koja zaista zna da istrpi, daje veliku količinu hrane, ali sada je važno kada dođemo u jesenju zonu da postavimo blagu dinamiku. Sve vam je to objašnjeno u lekciji 6 i ovo što zovem ovde baštom za zimnicu zapravo, kao što vam naziv govori, proizvodi hranu za zimnicu. Za sve vas koji nemate pristup lekciji 6, upoznaću vas o kojim se kulturama radi. Zapravo, posejala sam tikvice, visoke boranije, niske boranije, vigne, pasulj za mladu berbu, kornišone i puno graška, čudo kelvedona. Za njihovu sadnju upotrebila sam trulo voće. Trulo voće različitih vrsta ima različit sastav i u skladu sa tim ja sam različito voće upotrebila za ove kulture. Sada ćete saznati koje voće koristite za visoke, niske boranije mahunarke, koje za grašak, a koje za azot, zavisne kulture na početku, kao što su tikvice i kornišone. Sada kada sam vam ispričala šta sve sejemo u jesenjoj zoni, zapravo šta sve sejemo na trulom voću, jako je važno da pričam i o samom voću. Šta konkretno povezuje uzgoj povrća u jesenjoj zoni i voće? Povezuje mineralni sastav voća, pektin koji se nalazi u voću i trulo voće na sebi ima kompletan mikrobiološki sastav koji se ponaša kao aktivator. Zapravo ima i puno kvasaca. Ono što povezuje kompletnu ovu priču sa ovim delom sezone jeste suša, visoke temperature i toplotni udar. Zapravo, da li znate da ako posejete vaše jesenje kulture na trulom voću, na taj način dižete imunitet biljaka na sušu i toplotni udar? Objasnit ću vam i zašto. Zapravo, glavna ličnost ili možda jedna od glavnih ličnosti u ovoj priči jeste upravo pektin. Da biste razumeli šta je pektin, vratit ću vas u vašu kuhinju gde kuvate džem. Zapravo ono što zgusne vaš džem jeste pektin.
On se nalazi tu blizu kore svakog ploda. Pektin ima sasvim drugačiju ulogu u prirodi. Njegova uloga nije da zgusne naš džem. Njegova uloga jeste da zadržava vodu i podiže imunitet nove biljke. Kada vidite jedan plod, onda morate da znate da plod nije tu da bi nahranio nas. On je tu da bi nahranio novu biljku. Bilo bi vam jasnije kada biste plod gledali kao inkubator semena nove biljke. U samom plodu je seme. Sve ono što ulazi u sastav ploda treba da nahrani to seme, novu klicu, novu biljku. Tu pektin ulazi u priču. Pektin za sebe vezuje vodu i na taj način čuva vodu za novu biljku. Na isti način pektin u našoj jesenjoj zoni čuva vodu za našu jesenju zonu, odnosno za nove biljke koje direktno udaraju na toplotni talas. Jabuka u sebi sadrži fosfor, kalijum, sumpor, natrijum, magnezijum, silicijum, gvožđe, mangan, jod i cink. Svaka breskva, u ovom slučaju ću upotrebiti vinogradarsku breskvu, u sebi sadrži kalijum, fosfor, magnezijum, kalcijum, bakar, selen. Šljiva ima vrlo zanimljiv sastav. Ona sadrži aminokiseline, amide, jedinjenja amonijaka, azotne baze, kalijum i fosfor. Kalijum sadrži 60%. Čim čujete da u sebi sadrži jedinjenja azota, znate već gde ćemo je upotrebiti. Dakle, trulo voće, osim što u sebi sadrži različite minerale, azotne jedinjenja i pektin, sadrži šećere, tečnosti, mikroorganizme i kvasce. Na šta vas to upućuje? Naravno, na aktivator. I sada na osnovu sastava voća možete svi vi koji dugo pratite kanal ili koji ste na platformi sami da procenite koju ću vrstu voća upotrebiti za setvu boranija, recimo visoke niske boranije pasulja, koju za grašak, a koju za tikvice i kornišone. Jabuku ću upotrebiti za visoke niske boranije i pasulj za mladu berbu, a vigne takođe. Šljivu ću upotrebiti za kornišone i tikvice, a breskvu za grašak. Zašto koristim šljive za tikvice i kornišone? Zato što je njima inicijalno potreban azot, ovim kulturama nije. Grašku je potreban sastav breskve, dok visokim boranijama, odnosno svim vrstama boranija, je potreban sastav jabuke. Pre nego što vam pokažem kako ćete to uraditi, da rešimo još jedno vaše pitanje. Najčešće pitanje je da li se bojiš da će niknuti recimo šljive, kruške, odnosno sadnice voća u permamodelima. Prvo, mali je procenat nicanja, zato što koristim voće jako dugo za uslojavanje. Drugo, i ako niknu, imam dve opcije. Prvo, da prebacim sadnicu vinogradarske breskve. Sve ovo što vidite oko mene je nastalo upravo na ovaj način. Ili da uzmem sadnicu kao podlogu za kalemljenje. Vi možete na šljivama, odnosno sejancima i jabukama da kalemite ono što želite. I treća opcija jeste da ih samo izvučem i upotrebim za nadogradnju, zato što svaka biljka koja raste u permamodelu zapravo je odličan resurs za nadogradnju. Kompletna bašta za zimnicu kod mene je posejana, ali to ne treba vas da brine, zato što još uvek imate vremena za setvu. Pogledajte kalendar za jun koji se nalazi u čitaonici, ali je dostupan svima vama u većini epizoda koje smo skoro izbacivali, a koje su vezane za jesenju zonu. Zapravo, rokove sam ipak malo produžila. Ti kalendari rade se na osnovu dugoročne prognoze i kada pratim dugoročnu prognozu, onda znam da će nam kasnije stići mraz, odnosno naše biljke imaju više vremena da rastu. Tako da imate rok za setvu visoke boranije, kornišona, tikvica do 10. avgusta, grašak do 5. avgusta, pasulj za mladu berbu do 5. avgusta, niske boranije do 15. avgusta. Vigne takođe možete sejati do 10. avgusta. Zapravo sve ono što govorim sada možete i da postavite u svojoj bašti.
Na ovom permamodelu ja sam posijala niske boranije, evo vidite, već niče i upotrebila sam naravno jabuke. Nisam završila permamodel kako bih vam pokazala kako da obavite setvu. Za početak ovaj permamodel postavljen je u junu i sada želim da vidite kakav je sastav tog permamodela. Zapravo ja sam se prijatno iznenadila. Pogledajte ovo. Ja sam se baš iznenadila kada sam krenula sa setvom, pripremila sam mešavinu koju treba da ubacim, zapravo dobila sam vrlo brzo podzemni permamodel. Setva se obavlja vrlo jednostavno. Prvo ćete dakle da napravite gnezdo, zamislite da nemate ovakvu situaciju, nego eto jednostavno imate nadzemni permamodel sa ledinom. Napravite gnezdo, stavite šaku zemlje, sada ćemo da zamislimo da sam ja stavila tu šaku zemlje, zatim ćete staviti 2 trule jabuke sa bilo koje strane, vidite kako sam ja to postavila, onda ćemo tu da ubacimo seme, ovo je niska boranija, dakle ajde recimo do 7 semenki, zato što ne znamo kakva je klijavost i ponovo ćemo preko toga da stavimo šaku zemlje. Jabuke ostaju tu, malo ćete samo da navučete seno, tek kad nikne boranija, vi navlačite seno, redovno zalivajte i pratite da li su vam biljke po ovoj metodi bujnije.